Dobar dan i dobrodošli u kafu sa psihologom sredom. Imali smo jednu pauzu zbog objektivnih okolnosti, mislim pauzu u ovakvu druženju uživo. Danas je nešto manji broj ljudi ovde sa nama i to je u skladu sa propisima, ali očekujemo mnogo veći broj ljudi koji će videti ovaj naš razgovor. A današnja tema je vrlo zanimljiva jer se tiče praktično naše realnosti ili nečega što se naziva nova normalnost. Današnja kafa ima temu, onako zvanično se kaže, pažljivim odabirom prioriteta do work and life balansa. E sad, kako izgleda taj pažljivi odabir prioriteta i kako se uspostavlja balans između tog privatnog i onog što nam je posao? U ovo doba pokušat ćemo da rasvetlimo i saznamo od naše gošće, Miona Živković-Ivanišević, organizacioni psiholog, HR menadžer u kompaniji BDK Advokati. Dobrodošla. Hvala, samo da vidim da li radi dobro, funkcioniše. Sve radi, čujemo se. Pa, nalazimo se u Dorćol placu po starom običaju, zahvalio bih se domaćinima kao i Hemofarm fundaciji koja je tu sa nama. Da krenemo od toga, to je onako dosta popularna tema i dosta se govori o tom work and life balansu, ali na početku da razjasnimo šta je to i mislim da li je to postojalo i pre korone, jer ljudi su od kuće radili i pre pandemije. Kako se i od kad pojavljuje uopšte ovaj problem u literaturi kod psihologa? Pa dobro, work-life balance znači uspostavljanje prioriteta između dve strane, između dva različita polariteta u životu. U ovom slučaju su to karijera i posao i privatan život. I sad, u privatnom životu, kada pričamo u ovom kontekstu balansiranja, misli se na porodicu, misli se na mentalno i spiritualno zdravlje, misli se na prijatelje, a manje se odnosi na one neke aktivnosti koje šetne psa ili to što isto ljudi znači kada se to istražuje koliko je važno, a u poslovnom smislu se odnosi na ravnoteže i ono što vuče i polaritet kada su u pitanju ambicije, kog nivoa su i kakvu karijeru želimo. Puno stvari utiče na, puno stvari determiniše šta to čini work-life balance. A sam taj termin se pojavljuje još 80. godina u prošlom veku, još su ga Englezi prvi definisali, može se naći u literaturi, i tada je to daleko manje bilo opterećujuće. Tada je bilo važno imati između privatnog života i posla neki luft i pauzu da se odmorite. I to je činio work-life balance. Međutim, to se sve pooštrava pojavom tehnologija, i naročito ovaj sada, da ne govorim kojih je to razmera došlo do i kulminiralo tokom pojave COVID-a, zato što je došlo do smanjenja granice i ne postoji granica između kuće i posla i prostor se briše između kuće i posla i to samim tim dovodi do disbalansa koji dovodi do stresa i do nekih mentalnih poteškoća, pa je to sad jako velika tema svuda i jako značajna tema i u psihologiji i u svakodnevnom životu i dotakle sve nas, sometime work-life balance. E pa dobro, mislim ti sad možeš da govoriš i u onom profesionalnom smislu kao psiholog i neko ko se bavi HR-om i to je onaj deo koji je vezan za posao i kako utiče na posao ova sad izmenjena realnost i rad od kuće, ali isto tako i kao i svi mi imaš i to iskustvo kao živim kod kuće sa svojima, s porodicom, tu su sad i ovi zahtevi i taj deo tvog posla. I sad ti si, postoji sad jedna priča kao nekada smo radili da bi živeli, kao radiš pa zaradiš pare pa od toga nešto živiš i imaš neko svoje vreme, a od kad se ovo sad pomešalo, kažu sad kao živimo da bi radili. Jer to radno vreme prvo nestalo, onda su nestale su ta strukturisanje to vremena tokom dana, kao odlazim na posao, vraćam se s posla, pa onda imam neko vreme za sebe ili za porodicu, sad se to onako sve kod velikog broja ljudi pomešalo, kod onih koji možda nisu imali to iskustvo ranije.
neko je radio od kuće, iako se bavio nekim poslovima i pre 10 ili 20 godina, kao što si rekla. Prvo da iskreno, ja nekako uvek se trudim da se izborim za to svoje vreme. Ja sam na strani ovog ličnog vremena i nekako, ajde, kao da posao mora da se prilagodi mom životu i mojim potrebama. Ali, ajde, kaži mi, sa ovog profesionalne strane, ti si organizacioni psiholog i HR-om se baviš, kako sada ovaj rad od kuće utiče na produktivnost? Mislim, kakvi su rezultati? Jer mnogi poslodavci su se plašili da kao će izgubiti kontrolu nad zaposlenima, da li će sad posao da trpi zbog toga, sad će svako moći da ošljari, da radi onako manje. Kakva su iskustva za ovih recimo 6 meseci kod nas, od kad većina kompanija koja je u stanju da organizuje posao ima rad od kuće? Pa, različite su iskustva, sve zavisi od kompanije i od uzrasta ljudi, od uzrasta zaposlenih, odnosno starosne dobe zaposlenih i njihovog životnog iskustva. Ono što je primećeno, to su neke, eto, 4 kategorije ljudi. Oni koji su i ranije radili kući, koji su iz IT sektora, na primjer iz IT kompanije ili iz telekomunikacijne kompanije, pa su oni su radili od kuće i pre COVID-a, to je jedna kategorija ljudi. Druga kategorija ljudi je koja je ponekad radila od kuće, a ponekad radila iz firme. Treća kategorija ljudi je ona koja je radila part-time job, to ima i kod nas, evo konkretno u mojoj firmi postoji radno mesto gde se radi 4 sata, a postoji i u mnogim firmama. Kako je srpski rečeno, to je ono trudničko radno vreme. To je, kako se kaže? Trudničko radno, ono radi 4 sata. radno vreme 4 sata, trudničko može. Ili studentsko, da. Studenti se sad to najčešće javljaju. I četvrta kategorija, oni ljudi koji nikad nisu radili od kuće. I naravno, sad sve to najviše pogodilo one ljude koji nikada nisu radili od kuće i koji su odjednom, to je najstresnije i tako su, to se vidi i u firmi, a takvi su rezultati istraživanja, da su najviše pogođeni oni koji su 8 sati radili od kuće, a sledeća kategorija, i to naravno kad bi moglo da se već ide u detalje, da su to osobe ženskog pola. Čekaj, ženama je bilo stresnije? Da rade od kuće. Pa nije čudno. Pa nije čudno, zato što su to druge obaveze, da. Da, nije ni malo čudno. Znaš, ono, vučete dete za ruku koja ti treba da radi. Da, nije čudno. Ali vidiš, da. Ja sam mislio da su muškarci manje fleksibilni u toj adaptaciji na nove radne uslove, ali ovde je žena opterećena drugim obavezama. Jeste, ali sticajem okolnosti nekako ih je više posla sačekalo kuće. Sticajem stereotipa i svega što se očekuje od žena da odrade u kući uz posao, nekako manje od muškaraca. Tako da je ove i žene dosta pogodilo oko te grupe. Pretpostavka je bila da će ljudi koji rade 4 sata biti pogođeni, pošto svi pričaju kako sad rade duplo više od kad rade u kući, međutim oni su najmanje pogođeni, oni su uspeli uspešno da rade od kuće to poluradno vreme, a ovaj neki obrazac koji se sad izvukao kao koristan i kao rezultat svega ovoga je da je najbolji, ljudima najviše prijao neki miks, a to je da se radi ta formula koja je sad izvučena kao najbolja, a to je 3+2+2. To znači izgleda kao fudbalska strategija. Jeste, pa te sportske strategije se svuda primenjuju. 3 dana rad iz firme, 2 dana rad od kuće, pod uslovom da to nisu ponedeljak i petak, jer onda svi spojimo pa odemo, pa radimo samora. Znači 3 dana na posao, ono fizički. 3 dana posla, to je sad, to se pokazalo kao najbolje. 2 od kuće, ali da nisu petak i ponedeljak, da se ne bi spajalo. Dobro. Da se ne bi spajalo. Znamo mi nas, dobro. Da. I 2 dana sa porodicom za kontrastranu balansiranja, za privatan život, spiritualni razvoj, za porodicu, za prijatelje, i to su ta 2 dana. Znači 3+2+2 je neki sad savet i zaključak da je ljudima je teško palo da rade ceo dan od kuće, a opet im teško pada i ako nekom je i dobro došlo, nekom teško pada da se vrati na posao, ali tu opet postoji strah od otuđenosti i pad produktivnosti, a po nekim najnovim istraživanjima je pad produktivnosti sve veći. Evo, juče sam poslednje istraživanje koje sam pročitala i koje su izbacili ova internacionalna investiciona banka JP Morgan je radila istraživanje i juče su izbacili da im je opala efikasnost radnika od kuće, bez obzira koje su uzrasne dobe. Znači, onako, u određenoj meri ipak se hvata krivina.
ipak se hvata krivina i to je prirodno. I to je prirodno i sve se sada menja. Mi sad smo stvarno u jednom uzbudljivom periodu potpune promene načina i rada i načina života. Sve ovo govorimo, naravno, da vas ne bi grizla savest, ako se prepoznate u nekom od ovih opisa koje nam Jana daje. A sad me jako zanima, pošto razgovaraš s ljudima, to je između ostalog i tvoj posao, da. I razgovaraš o njihovim problemima, dok traže taj balans, šta je ono što najviše smeta ili što najviše nekako na što se ljudi najviše žale u ovoj situaciji kada se radi od kuće ili se radi malo od kuće, malo se odlazi na posao, da li je to nedostatak socijalnog kontakta, dakle direktno saradnje s kolegama, već se tu sad sve ipak radi preko platformi, digitalna komunikacija, te beskrajni Zoom sastanci ili dopisivanja i tako dalje, da li im nedostaje taj odlazak na posao kao socijalni element u njihovom životu, ili je u pitanju nešto drugo, da li im je teško da odrede kad rade, kad ne rade, na što se najviše žale? Pa dobro, najviše definitivno ljudima, koliko ja čujem, nedostaju kontakti s kolegama, razmene informacija. Formalni i neformalni, pretpostavljam. I formalna i neformalna. I kroz tu neformalnu razmenu informacija se ljudi razvijaju na poslu i profesionalno. Kroz tu formalnu ili neformalnu se oni i relaksiraju. Kroz komunikaciju se relaksiraju, a kada su relaksirani, onda bolje i rade. Onda su i više skoncentrisani. Nedostaje im i ta struktura koju ipak imaju na poslu, koju teško sebi odrede od kuće, iako je to stalno savjet, napravite plan, imajte strukturu. To je u principu teško, pogotovo neko ko nije taj tip ličnosti, da sebi odredi i napravi plan, a posao nekako gura u to. Nedostaje im sam dolazak na posao, nedostaje im kafe pauze s kolegama, to je to, možemo da svrstamo u tu neformalnu komunikaciju. I ljudi vole, čak i najintrovertniji ljudi, čak oni iz IT branše isto pokazuju potrebu da se vrate i da barem ponekad rade. Da ponekad rade iz firme. Pa to je dakle slična situacija sa ovim obrazovanjem na daljinu, jer ono funkcioniše, pokazalo se da radi, ali kao što je proces učenja i socijalni proces, dakle mi učimo u nekakvom socijalnom okruženju, isto tako i rad. Nekako ja mogu da zamislim jako malo poslova u koje je baš sve zasnovano na individualnom radu, uvek je to neka saradnja, mi smo pogotovo u kompanijama nekako timski rad. Sad kako funkcioniše taj sistem rasporeda zadataka, menadžmenta, kontrole, na koji način ljudi sad uspostavljaju taj kao način organizacije rada na daljinu, jel tu sad nešto mora da se promeni, jel tu sad neko, ko njih sad nadgleda, mislim, da li se osjećaju, da li imaju neki pritisak, da li rade posao dobro, da li imaju dovoljno komunikacije s kolegama, se tu pojavlja problem? Pa, konkretno, koliko sam videla i kod nas u Srbiji, a i koliko vidimo moje firme, nastavili su da svoje timove nadgledaju menadžeri koji su i vodili te timove, samo što ih sad nadgledaju online. I oni su im neka i psihološka podrška i tehnička podrška u smislu znanja, znači oni samo su nastavili online i tu ne vidim da je bio neki bug u poslovanju. Oni koji su nadgledali svoj tim u kompaniji, sada nadgledaju preko platformi i sarađuju sa njima. Najveći problem su mladi ljudi koji su na internship programima po korporacijama, koji su pripravnici po advokatskim kancelarijama ili u konsultantskim kućama. Problem je s njima što su tek počeli da rade i što nisu uspostavili neke, a puno je takvih i u svetu i kod nas, i nisu uspeli da naprave neke socijalne kontakte, da se sprijatelje sa svojim mentorom, i oni prolaze po meni kroz tešku fazu i savjet je da mentori više vode računa o njima, više pričaju, da psiholozi u kompanijama ili HR-ovi obrate više pažnju na njih, na te mlade ljude koji su sigurno potencijali i koji su se zadesili u sad ovoj situaciji da ne mogu ni da se ispolje ni njihovi kvaliteti, a da ne mogu ni da sakriju mane ako ih imaju. E pa dobro, ajde sad da damo, da sad zamislimo kao jedan idealni radni dan od kuće, mislim, i to da pretpostavim da ste, eto, kao
da danas ima mnogo ljudi iz Hemofarm fundacije, oni rade tako sve na daljinu. I sad ovako ti si kod kuće i sad danas ti u stvari radni dan, ali ti ne ideš na posao, ostaješ kod kuće, tu su deca koje ne idu u školu zato što je, ili su tu ili nisu tu. Na koji način se predlaže da mi kao strukturišemo taj odnos? Kako bi to u idealnom slučaju izgledalo? Znači, kao da se pripremam za posao, kao da stvarno idem na posao, znači da se ono, obrijem, doteram, sredim, lepo obučem, sednem, uključim neki sastanak tamo i onda izgleda kao da sam stvarno na poslu, decu zaključam u drugu sobu. Mislim, je li ima nekih saveta? Pa ima puno tu saveta. Ne znam da krenemo da odmah kažem šta je najvažnije ili da završim s tim što je najvažnije. Pa savetuje se da se napravi plan, plan rada koji je sličan plan rada na poslu. Savetuje se... Znači da recimo radno vreme počinje u 9, ako sam navikao da radim od 9. Pa ne mora, ili... mislim, to ne mora. Tu ipak treba pratiti sebe, treba iskoristiti to što ste kući. Ali otprilike da ima neki plan od 8 sati rada sa pauzom. Znači da se napravi neki plan aktivnosti, da se obavezno koriste pauze, da se planiraju i te pauze, ali sve ću reći, to je sve kako bi bilo super, ali ovaj postoji savet psihologa na sve to, kako ne biste izgarali od kuće. Savetuju psihoterapeuti da i kada pravite kada se prave pauze, da se odlazi, da se izađe na vazduh, da se isključi telefon, da se ne koriste socijalne mreže, pa kada se vratite, da radite, uzvratite sve telefonske pozive i mailove tada. I onda sam nedostupan, da. Da, i da se to najavi kolegama, kako ne biste sagoreli, ceo dan samo bili na telefonu, da se prošeta i udahne vazduh, da se ostvaruju kontakti, to je, mislim, da se prave kontakti i neki socijalni kontakti i tokom rada od kuće. I, znači, i na distanci imati socijalne kontakte. Izvini, evo, dopunjujte, zato što sam pronašao jedan savet, klinika Maja je dala isto tako nekoliko saveta i otprilike prate ovo o čemu govoriš, ali kaže, naučite da kažete ne. Jer postoji ta kao opasnost da vi samo činjenicom da ste kod kuće, onda se pretpostavlja da treba da budete neprekidno dostupni i da možete da radite i neke poslove koje možda i ne spadaju u vaš uži opis rada, nego kao, ajde, ili možeš još i to, ili možeš još i to, i kao, ovo je prilika, ako ste imali možda frku da šefu kažete ne, sad je malo lakše, jer si kao na distanci, pa to možeš da napišeš kroz poruku, kažeš, ne mogu stvarno, puko mi net, ili moram s decom da izađe napolje, ili završio sam svoj radni dan. Ali vrlo je zanimljivo da on može da bude prilika da kažeš ne. Pa jeste, to treba da bude životni savjet za sve i u svim oblastima života, to reći ne, a da to bude pristojno, pristojno ne. Ali jeste idealna prilika zato što su sad i šefovi tolerantni, tako da to svakako stoji. Ali ja sam to spomenula u ovom kontekstu za pauzu, ne mora iste sekunde da se odgovori. Naravno, ko je ambiciozan, da ima želju da odgovori što pre, da se javi što pre, ali da ukoliko vas to ugrožava, ukoliko vas to presira, čini nervoznim, manje efikasnim, treba odložiti i stvarno treba reći ne u cilju posle boljeg rada. Ali svakako naučiti reći ne je savjet u svim životnim poljem. E sad, kako, ako smo tako rasporedili svoj radni dan da imamo raspored obaveza i pauze i kad se završi, kao što smo rekli, ono, završi se 8 sati posla i kako u stvari završiti radni dan kad radiš od kuće? Da, i tu ima savjeti, ali nisam poentirala, ali poentirat ću posla za te savjete. Savjet je da nekako da se napravi granica između, ili proslaviti, između tog trenutka kada prelazite u life, a ne work, deo dana, da se on obeleži time što ćete se presvući, time što ćete popiti čašu nekog pića, time što ćete pojesti neki snack, nešto obeležiti, neki sitan ritual proslave da se završio dan. Ali vidite, ljudi se jako razlikuju i svako ima različito reaguje na tu strukturu. Ono što ja hoću da kažem i što je moja poruka je da mi
treba da prilagodimo tu strukturu sebi, a ne sebe da prilagođavamo toj strukturi koja nam je sad nametnuta, jer nećemo, izgorećemo, nećemo opstati. Tako da ako nekom odgovara da je ležeran ceo dan i da radi umjesto 8 sati, 12 sati, ok, da radi 12, ako mu odgovara da je u trenerci, neka bude u trenerci. Ne treba sad čitati strogo te savete, ja obuci gore sako, dole šorc, nema veze, kad se završi dan idi pa se istušira i presvuci se u casual. Kako ko se osjeća dobro, važno je da je u skladu sa sobom i da tu svoju strukturu, da sebi prilagodi tu strukturu koja mu je nametnuta, činjenice. To znači da sad veliki broj ljudi koje sam sa kojima sam razgovarao tokom ovog perioda, pa i da perioda izolacije, kad nije ni moglo fizički, ono da bilo, ranije je bilo lako, radni dan sam završao u 6, počinje policijski čas i kao, da, više se ne javljam na telefon, gubim net i više, znaš, moje radno vreme je završeno. Sad to sami nekako treba da sami sebi nekako da pravimo te krajeve radnog dana. Neko je iskoristio, primetio sam da postoji opasnost recimo od burnouta tokom ovog perioda, što mi je bilo jako čudno zato što sam nekako laički pomislio u prvom trenutku da se sad radi manje, da se sad, eto, kao što smo rekli, može malo i krivina da se uhvati. Drugo, i taj nadzor, nekako ta hijerarhija u menadžmentu firmi izgleda malo drugačije. Da li onda burnout dolazi od toga što ti pokušaš da ispuniš sve zahteve i na privatnom i na poslovnom planu istovremeno? Upravo ti različiti polariteti dovode do, i potreba da se zadovolje svi ti različiti polariteti dovode do burnouta. A sad, znate kako, to sve zavisi i od tipa ličnosti. Sad, ovo sve se manifestovalo tako što su neki ljudi koji su inače tokom života bili jako odgovorni, savesni, puno radili, to je pojačano kod njih ovim radom od kuće, ovim obavezama i svim ovo što se dešava, to je pojačano kod njih, pa oni postaju dodatno opterećeni i dodatno frustrirani da sve ostvare. I druga kategorija ljudi, oni koji inače hvataju krivinu i oni koji inače nemaju ambiciju da sve urade jednom danu, oni opet idu u svoj ekstrem da posao stavljaju sa strane. I jedan i druga krajnost su dovele do toga da to više ne može da funkcioniše. Ni onaj koji je jako odgovoran, ni onaj čovjek koji je jako odgovoran, kao ni onaj čovjek koji je ležerniji u poslu. I to dovodi do te potpuno difuznog osjećanja koji vodi ljude i dovodi do rastrzanosti i do burnouta. Različita vrsta reagovanja, pojačane ličnosti koje se ispoljavaju. To je jedna krajnost i to je jedna vrsta reakcije koja se pojavljuje. A druga vrsta je takođe bila vidljiva i nju smo mogli da čujemo u razgovoru vrlo često i komentarima, to je jedno stanje, pa rekao bih, sa nekim ono simptomima depresije, a to znači da nam se život pretvorio u neki dan mrmota, u jednu kašu u kojoj više ne može da se razabere šta je kao moj život, a šta mi je posao, i to je ono ceo dan u trenerci, da, ili u pidžami, i prosto ja sad više nemam, ono, ne samo da nemam granicu između svog privatnog života i posla, nego ako tu dodate još anksioznost od korone i ove situacije, sve, manjak socijalnih kontakata, to onda izgleda kao neka indukovana depresija. Mislim, onda to vidiš ljudi koji danima sede u kući, rade, ali nekako je sve to sa nekom senkom depresije. I to je vrlo često sad, nažalost, to je baš rezultiralo time. Problem je u tome što ljudi, i bilo da su jako savjesni, bilo da su manje savjesni i ležerni, nekako ne mogu da postave sebi granice, zato je se i desila ta difuzija svega i razapetosti. I sad je savjet je tu postaviti granice detetu, ukoliko je osoba u porodici, postaviti granicu kolegama, postaviti granicu ljubimcima, kućni, postaviti svemu što nas okružuje, a to naravno nije lako. I pazite, to iako se desi, a jako često se dešava, treba prihvatiti da te osobe nisu jedine, nismo sami, može, treba samo
treba da su svesni, treba da potraže pomoć, da se dogovore s nekim od, bilo da su to psiholozi, psihijatri, stručna lica, da im pomogne, da imaju neku podršku, da se vrate, da vrate svoje granice, ili oni kad se, da vrate granice koje su im potrebne da bi normalno funkcionisale. Dakle, ovo ja ohrabrujem javljanje psiholozima, psihijatrijama na taj način da ih podrže u postavljanju granica za normalno funkcionisanje, jer je potpuno normalno to što se desilo da su se, mislim, nije potpuno normalno, ali nisu sami, mnogima se desilo, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu da su ušli u tu indukovanu depresiju. Tako da savjet je, javljite se, tražite pomoć, uopšte nije strašno, potpuno je, potpuno, kontekst vremena je takav da znači da ste normalni ako tražite pomoć, da. Ako vam je sve u redu, da nešto nije u redu. Da. Postoje, ajde da dođemo sad na onaj deo o sitnom decom i porodicom. Rekla si mi na početku, zanima me jako da su žene bile pod većim opterećenjem u ovoj situaciji. Kako zavisi od činjenice da li recimo neko živi sam ili ima porodicu, stvaranje ovog balansa. Ako ste sami, onda vi praktično to je neka, bila u jednom trenutku neka vrsta samoizolacije. Vi ste sebi morali da osmislite dan sa manjkom kontakta. A potpuno drugačija problematika je ako je ono puna kuća i sad onda tu treba da se nekako napravi balans sa obavezama vezanim za porodicu. Da. Ja ne znam kome, ja imam utisak da je jednako teško palo i osobama koje su same, žene koje su same i koje u tom trenutku su bile potpuno izolacije, i onim ženama koje su imale jako puno obaveze i da spremaju hranu i da uče sa decom i da sve svoje neke porodične obaveze obavljaju, i ovim ženama koje su imale samo da rade. Mislim da je jednako, kad bi trebalo da se stavi na tas kome teže palo, da to ne bi moglo da se, prosto bi bila diskriminacija reći teže je udatim ženama ili teže je ženama koje imaju decu u odnosu na ovim koje nije. Jer svaka vrsta statusa je nosila svoju teškoću. A uopšte ta izolacija se različito doživljava od starosne dobi, mislim, i ceo taj disbalans se različito doživljava u zavisnosti od kom periodu života smo, u kom periodu karijere smo, kog smo pola, koliko energije imamo, koliko smo ambiciozni, kakav nam je profil ličnosti, sve to utiče kako će se praviti work-life balance ili kako će se doživjeti krah tog work-life balance. Sad me zanima nešto što je vezano za, ajde kažem, neke prioritete u životu koje postavljamo, i razliku recimo od zapadne hemisfere, da tako kažem, gde je posao i ta profesionalna karijera važna stvar u životu. Ja imam utisak da je nama nekako posao uvek pod B, barem tako važi mišljenje na Balkanu, da je nama porodica i porodični odnosi visoko na listi prioriteta. Gubitak posla je kod nas mnogo manji, odnosno više stres je u ekonomskom smislu, ali ne u identitetskom, jer ako ste nekad sreli nekog u Engleskoj koji je ostao bez posla, on kao da je ostao bez identiteta. Da li je ova potraga za balansom, možda kako su reagovali ljudi koji su recimo u žiži svoje karijere, prekinuti u nekom svom naponu snage, ambiciozni ljudi kojima je posao važan, jer njima možda teže bilo da se prilagode ovim uslovima, ili tu nema razlike? Jer ja moram da priznam da je meni vreme provedeno sa porodicom prijalo tokom izolacije, čak i u onom najgorem periodu policijskog časa. Očekivao sam da će možda biti nekih trzavica sa tinejdžerima u kući, međutim, nekako smo sad bili željni izgleda jedni drugih, pa se to nešto uklopilo i nije bilo dramatično. I ja to vreme pamtim kao neko lepo vreme, nekad mi sramota da kažem, nije da sada želim da nas ponovo zatvaraju za vikend, ali to vreme je bilo nekako vreme za porodicu i prijalo mi je. Da li nam je to bila neka mreža, neki socijalni support sistem koji nam je pomogao da možda lakše prebrodimo to vreme?
Pa jeste, to je zato što je tebi verovatno porodica jako visoka vrednost. Sad i jeste na Balkanu neki hedonizam se i porodica i prijatelji se više vrednuju možda nego posao, pogotovo među ljudima naše generacije. Ali ja koliko sam mogla da primetim kod ovih jako ambicioznih ljudi koji su orijentisani na profesiju, karijeru, poziv, primetila sam da su se jako dobro snašli, da su strašno se brzo adaptirali, da su pokrenuli su neke podcaste, blogove, govorim o tim ambicioznim i već uspešnim ljudima. Ako iz moje branše koleginice su krenule da volontiraju, pružaju pomoć drugima u edukativnom smislu, jako su se lako prebacili na taj online vid poslovanja i taj način komunikacije bez prestanka, zato što je to njima vrednost. Sve zavisi šta je kome vrednost. Kome je bila vrednost porodica, taj je uživao sa porodicom i uradio onoliko koliko je mogao za posao, a oni kojima je bila visoka vrednost karijera, jer su u tom uzrastu, u toj dobi životnoj, oni su se jako brzo adaptirali i snalazili u poslu. Tako da ja mislim to je dakle ipak odluka gde ćete investirati. To je taj prioritet. Da. To je taj prioritet. E tu dolazimo do ove tvoje teorije o prioritetu. Da. U što da se ulaže energije. Jeste. Možeš to da nam objasniš? Pa svako, evo upravo sam to rekla. U zavisnosti u kom životnom dobu se nalaze, u zavisnosti šta je njihova vrednost, kakav vam je tip ličnosti, da li je ekstrovertna, introvertna, ako je osoba ekstrovertna, treba se više onda fokusira na kontakte socijalne, ako je introvertna, da onda radi neke stvari gde je ta introvertnost dobrodošla. Pa u zavisnosti, prioritet pravi u zavisnosti sad u koliko ima godina osoba, ili već ako je starija i uspešna u karijeri, da li sad daje, želi nešto da se produbljuje i razvija, doprinosi čovečanstvu ili se vraća posle više porodici. Sve zavisi u kom životnom dobu je i sve zavisi u kom periodu svoje karijere osoba. Jer pričamo sad o karijeri i životu privatnom. Pa pretpostavljamo da je karijera važna. Pa jasne, onda i ako se vratimo na ono što si rekla pre nekoliko minuta, dakle, odrediti prioritete, ako možemo da damo neki savet praktičan onima koji gledaju, to je da se odredi šta je vama u stvari u životu bitno, i da pokušavate da, ne da se vi prilagođavate tom sistemu, nego da njega prilagodite svojim prioritetima i svojim potrebama. Svojoj strukturi ličnosti. I strukturi ličnosti. Sebi prilagoditi i odrediti šta je to, da li je to posao, da li je to spiritualni razvoj, da li su to emocije, da li je to bilo koja oblast života koja vas zanima, pa vidjeti koliko vas to zanima i svakako šta god odlučili, uvek voditi računa o svom zdravlju. No sve, na kraju, najvažnije je voditi računa i o zdravoj hrani i o kretanju i sačuvati sebe kao ličnost. Nekako voditi računa bez obzira zašto ste se opredelili za svoje neko mentalno zdravlje. E sad, ne mogu da ne primetim, jako me to zainteresovalo, nekoliko puta si tokom razgovora pomenula i spiritualni razvoj. Da. Primetio sam da o tome govore dosta sad i HR stručnjaci i to je jedna novost u odnosu na neko ranije vreme. I sad ja sam primetio takođe da, ajde, ako se sad malo vratimo ovih poslednjih 6 meseci u mislima, ovo je bilo vreme kada se na ovaj ili onaj način, sticajem okolnosti, suočili sa preispitivanjem naše ličnosti, naših životnih izbora, našeg zadovoljstva ili nezadovoljstva onim što smo u životu uradili, našim izborima, tako dalje. I pogotovo što je to sad bilo u jednom egzistencijalnom trenutku kada postoji opasnost od virusa, pa je to negde i bilo ono kao, čekaj sad, oko nas se govori o životu, o smrti. Dosta je dramatična, kako kažem, scenografija za to razmišljanje i verujem da su mnogi od vas, evo, barem na trenutak, a neki malo duže, preispitivali svoj život i razmišljali
neki su recimo shvatili da rade posao koji ne vole ili da ne žele, da u stvari nisu srećni na poslu. Yes. Neko je zaključio da nije srećen u braku ili tako dalje i tako dalje. Dakle, ovo vreme je donelo dosta preispitivanja. I sad, pošto govoriš o spiritualnom razvoju, jako me zanima... Na to i mislim. Da, šta bi onda... nekad se ljudi malo pribojavaju takvih pitanja, odnosno da takve pitanje postaviš sebi, a ono su opet vezane i za ovaj današnju temu work and life balance. Dakle, tu ne može biti balans ako postoji neko izvorno nezadovoljstvo. Jeste, zato što je sve u nama i taj balans je u stvari u nama, nije spolje. Tako da je zbog toga, mislim, baš je to poruka da, i zato sam skoristila ta spiritualno može da vuče sad u razne pojmove. Da ne pomislite sad trebam kao da, Sai Baba, da, ono... To, ni, da, nisam to. Nije u tom smislu, da. Upravo na to, da je to u nama, taj balans je u nama, a ne spolja. To je stvar. Sad, spominjala sam zato što se ljudi zaista jesu preispitivali i zaista su tu negde balansirali između materijalnog i prijatelja. Žene su otvarale svoje ormane, govorila su šta će mi ovo što sam kupovala ovoliko torbi, što sam kupovala ovoliko cipela, šta će mi sve ovo, bolje da sam putovala, bolje da sam otišla u kino i videla kineski zid. Ili tako, ljudi su se stvarno preispitivali gde su investirali sebe i svoje vreme i novac i to jeste, ovaj period izolacije jeste doveo i dobro je što je doveo do tog preispitivanja i stavljanja vrednosti na pravo mesto u skladu sa ličnostima, stavljanje sobstvenih vrednosti na pravo mesto u skladu sa svojom ličnošću. Pa ako bi, ja želim da posmatram ovu situaciju kao izazov, kao i svi psiholozi koji u krizi vide šansu, ali u ovom slučaju zaista nam je ova situacija donela priliku da možda relativizujemo vrednost nekih stvari koje smo možda ili po inerciji ili po navici nekako zaboravili, da je vrednost prijateljstva i... Jeste. Mislim, možda zvuči malo onako idealistički ili možda onako kao zvuči kao popularna draga saveta, ali zaista ljudi evo sad ti sad imaš dodir sa ljudima u HR službi jer su neki ljudi možda odlučili da donesu neke važne odluke u životu i da koje će recimo ne samo uticati na balans između posla i života. Kažu da, ali evo sad, ja sam sad otkrio da pojavila se gomila vegetarijanaca i vegana u mom okruženju, neko je kupio psa, neko je, ne samo da bi mogao da izlazi ispred kuće da šeta, nego je to kao bila je potrebna pažnja kući ljubimaca. Neki ljudi su doneli važne odluke u svom životu. Jesu. Kupili vikendicu na Kosmaju ili plac pa će da grade, odlučili su da bude u prirodi, tako da. Nije uvek baš za preporuku, neko je odlučio da trče maratone, polumaratone i tako dalje. Neko se okrenuo zdravlju, recimo, pa je sad kao... Jeste, daj Bože da sve to potraje. Ja sam primetila da su ljudi mnogo srdačniji i topliji, da imaju veću potrebu da pričaju nego ranije, i već lakše se otvaraju, lakše kažu šta im ne odgovara i to su po mene dobri rezultati ove faze koja se dešavala i koja nažalost još uvek traje. E sad, bilo bi dobro da tako i ostane, da se sad ne vratimo kako nam Uelbek i ostali pisci mračno prognoziraju da ćemo se vratiti i biti još gori, nego bi bilo dobro da to sad ostane tako, da ljudi ostanu otvoreniji, srdačniji, da donesu dobre odluke po sebe, a samim tim i za druge. Negde na kraju bloga koji si pripremila za uoči našeg razgovora, meni se dopala ta priča o tome da stvari da odimo u pitanje i samo ovu tezu s početka našeg razgovora i naslov današnje kafe sa psihologom. Da li uopšte je potrebno da imamo uvek balans? Svako nek samo odluči. Ali sve najveće stvari su se desile upravo u trenucima kada nismo bili u balansu. Sve što se veliko stvorilo, stvorilo se i strasti i žudnje da se nešto uradi. Tako da svako odluči i vraćam se na početak šta mu je sad važno i šta mu je prioritet. Ali ne treba da zaboravi niko da je sve veliko i sve pobede i sve što je značajno nastalo iz strasti, a ne iz ravnoteže.
Tako da ne mora, ne mora stalno da se bude u ravnoteži. To bi značilo da je u ovom našem rasporedu dnevnih obaveza, ali i ne znam, naše energije koje investiramo u različite stvari, mi stvari možemo u jednom periodu da kažemo, ok, sad mi je dobro da budem sa porodicom i sad ću biti sa porodicom 100%. Jer tu se stalno govori, kao što si rekla, to raspored radnog, koliko posto ću da posvetim porodici, koliko poslu, je li to 55% u danu, da, da. Ali ovo je u životu sad. Da, ja kad kažem ne mora stalno da... Ovi, mislim, s jedne strane gledamo svakodnevni život, a s druge strane gledamo neko hronično stanje i stvaranje, šta sad pravim, nešto dugoročno. I ja nekako hoću da kažem da je sve okej. I ako niste u ravnoteži, i ako ste u ravnoteži, i ako ste postigli balans, i ako niste postigli balans. To sam htela da kažem, i sve je to ljudski, ako niste u ravnoteži, nešto vas vuče više, porodica vas više vuče, možda ćete u tom pravcu napraviti mnogo više nego da ste sad pokušavali da nešto izbalansirate. Isto tako, ako vas vuče sad da stvarate nešto, da pišete, da pravite disertaciju, pa sigurno nećete moći da pišete doktorsku disertaciju, pa sigurno nećete moći za sad prekinute i pravite pauzu planiranu, nego će vas povući to dok ne završite misao ili rečenicu ili istraživanje. I sve je okej. I biti u balansu i ne biti u balansu. I sad nekako da tu zaokružimo, izbacite vaš život iz ravnoteže. To je ta rečenica koju si napisala, koja mi se jako dopala. Jer čini mi se da onda ravnoteža možda ponekad može da znači to sivilo i ta, ne znam kako kažem, monotonija, da, koja može da bude i znak za apatiju, da vas u stvari ništa više ne uzbuđuje. Jeste. Ja mislim da je to najveća opasnost. Sad ne znam da li je strast prava reč, ali ne pada mi na pamet neka druga. Da nema te tako žudnje, neke ambicije veće, neke veće strasti da se nešto više uradi ili se nekim više bude ili nešto više stvori. Ja sam uvek za to. Dobro, sad nije retka situacija bila da je u ovo doba neko pokušao, kao što si ti pomenula, doktorsku disertaciju. Dakle, neki ljudi su odlučili da to vreme iskoriste za nekakav taj dodatno obrazovanje, neki razvoj. Da li misliš da ta činjenica da sad, pošto ne odlazimo na posao i radimo od kuće, može da nas povuče da kažeš, a sad ja imam više vremena, sad ću, ne znam, da upišem online kurs španskog ili da to spremim disertaciju ili napravim novi genijalni projekat, pa kad se budemo jednog dana vratili na posao, svi će da kažu, wow, sad izmislio sam struju ponovo. Jel to može da nas nešto povuče, jel to dobro ili loše, jel to u redu da se sad kao to vreme iskoristi da kažem, sad ću ja da napredujem za vreme COVID-a, naučit ću jedan strani jezik. Pa tako, to je bilo raspoloženje. Tako smo svi počeli. Jel tako počeli? Jer to sam video u svom okruženju. Tako smo svi počeli dok se svi nismo zamorili. Mada vidim da je, da, već je pao taj entuzijazam početno. Svi su da nauče, ko nije znao da kuva, da nauči da kuva, ko nije odgledao serije, da odgleda sve serije, jezike da usavrši, i svi su stvarno konstruktivno, u želji da budu konstruktivno. Što bi rekli, u Čačku trajalo je mesečak dana i to je otprilike se završilo. Tako je. Taj entuzijazam. Onda ih je stigao taj čuveni COVID uvor, preplavljenost svim željama, a nedostatak daljih ambicija. Ej, ajde samo još da objasnimo šta je COVID umor, jer to je sad takođe vrlo zanimljiva psihološka kategorija. COVID umor... Pa upravo ta želja da sve urade, da sve postignu, da izbalansiraju i sa porodicom i sa decom i da budu na raspolaganju roditeljima, starijim osobama, pogotovo kod nas ovo 65+, nehumano što se izdešavalo, pa da svima bude, to je dovelo do jedne potpune iscrpljenosti ljudi i zaista je dovelo do jedne apatije i burnouta, da su svi digli ruke od učenja jezika i gledanja serijala raznih koje su želeli da odgledaju ili da se edukuju, i eto, to je tako skraćeno nazvano COVID umor i kod nas, a i u svetu. COVID umor, to je, jako mi se dopala ta formulacija. I na kraju, svako traženje balansa, ili ne traženje, kako smo se složili, podrazumeva i neko planiranje. Znači, to znači da, rekao ja, treba da imam barem
kratkoročnu viziju, ono kako vidim sebe, čuveno pitanje, to je sebe HR pitanje, godina, kako da, vidite da, sebe za pet godina u ovoj kompaniji, da, da. Da li uopšte ima smisla da postavljaš tako pitanje danas nekom od onih pa ima, sa kojima pa radiš? Da li su ljudi u stanju u stvari da zamisle sebe? Koji je to sad period? Mislim, pošto smo mi jedno vreme imali bukvalno, ja sam nekako ograničio tu viziju na, na one kao sledeće dve nedelje su ključne. Tako je bilo. I mi smo živjeli u tim traju zalogajima od dve nedelje. Onda sam se jedno vreme nadao da će, da ću ipak uspeti da odem na more u Grčku, pa je Grčka tako odlagala po dve nedelje odluku i mislim da je sad, sad ću definitivno da odustanem od te ideje. Sad su mi olakšali ovaj taj izbor. Da. Dakle, nekako ti planovi su postali vrlo kratkoročni. A da bi napravio nekakav balans, sad govorimo, ne bih baš da svedemo ono kao, nije valjda da moram da planiram samo za ono današnji dan, ono da li ću, šta ću da ručam i kao koliko ću da radim, nego da li su ljudi u stanju da naprave nekakav plan, kakav god bio, realan, nerealan. Da, pa sve okolnosti navode na to da, ne, da je teško praviti planove, ali vidite, nije sad ovo nešto najteže što se desilo čovečanstvu. Jeste sad ovim novim millennialsima i ovim online generaciji na koje sad dolazi, od kojih se javlja sad puna neka snaga u radu, jeste, to je frustrirajuće. Mi smo prošli i različite druge traume, i istorijski značajne i lokalno značajne. Dešavalo se kroz istoriju stalno nešto traumatično, tako da, mislim, ne može čovjek da odustane zato što je nepredvidivo da sebe izgrađuje i da pravi svoje planove. Pogotovo mlađi moraju, ne šta sad, desilo se to što se desilo, ali oni moraju da imaju neki svoj cilj i moraju da nastave da idu u tom pravcu. Tako da treba da vide sebe za pet godina. Proći će i ovo, doći će neka nova groznica ili nešto drugo. Oni moraju sami sa sobom da razreše šta će i kuda će. Dakle, Miona, mnogo ti hvala. Mislim da si nam rešila dilemu onako baš kao Aleksandar Makedonski, potpuno si taj čvor između posla i privatnog života razrešila time da u stvari dopalo mi se da sve treba uložiti želju, strast i odrediti prioritet, šta je nama bitno i u to uložiti energiju. Preneti neku strukturu na privatan život da bi se više ostvarili, a ležernost na posao da bi bili efikasniji. Ja tu nemam više ništa da dodam. Hvala ti. Dobro, bilo mi je divno razgovarati s tobom. Hvala i vama što ste bili sa nama tu. Ovako smo u skraćenoj varijanti, ali važno je da smo probili led i drago Miona, ovo je prva kafa posle 6 meseci u Dorčevu placu. Da, baš mi je drago da sam bila taj prvi gost. Jesi, jesi. Evo, tako da, ako ništa, 6 meseci smo bili u takvom nekom online stanju. Kad je sledeća? Ipak, pa evo, uskoro javljamo, bićete obavešteni. Još jednom bi se zahvalio našim domaćinima ovde u Dorčevu placu i naravno Hemofarm fundaciji koja je pokrenula ovu seriju razgovora i do sledeće kafice. Ja vas pozdravljam. Hvala što ste bili danas sa nama.